E, dragi moj, Dima je sa nama, ja kažem, gde si familija moja? Normalno, familije, ništa bez familije. A to samo zbog Maje, pazi. Pa Maja je naša konekcija. Ti tako dođeš da... ujak? Ujak, a ti mi dođeš 30 od tetke. Ti mi dođeš 100 eura. Čekaj, nema ko sebe. Ne, Maja je inače naša drugarica. Sestričina, drugarica tvoja. A moja drugarica je do 20 godina. Voljena naša drugarica i sestričina. Tako je, tako je, tako je. Tako da, ovaj, jel ti ona radi o glavi? Ona mi radi o glavi, da, da. I onda kad sednem kod nje, u problemu sam, ako je nervozna, ali ako je, uglavnom je dobra prema ujki. A znaš što imamo problem? Ja hoću ofarbam ove bele, kažu ona nema farbe za tebe. Mora nađemo čovječe Francuska, Nemačka, Austrija, Engleska, naći ćemo. E, da. Znači, nije mene dušu ubilo, snimljeno 90-ti koje? Izašla 93. Snimljena zvanično, izdata 94. godine. Znači, 30 godina, Boga mi. Da. Da idem ja kući. Neki, ti si još fin, neki kažu, 3 decenije. Ponevala toliko godina. Ne, pazi, bio si tad mlad i lep, sad si samo... Mlad, lep, zgodan, visok, plave oči, sad samo lep. Da, onda je prošle godine, kad pretprošle, izašle greške? Ne, izašle je za vreme korone, znači ima koliko, 3... Toliko već? Pa, možda i više. Vreme leti, majko moja. 3 godine za Grand, ovo je jako lepa pesma, tako da sad spremam opet nešto novo, naravno za Grand, tako da mogu da, i to dugujem publici i stalno mi zovu, kad ćeš da snimiš nešto, inače sam ja autor svih mojih pesama, tako da imaće prilike da me čuju i radim za druge, ovom prilikom pozdravljam sve druge i ako im nešto treba mogu da se jave meni, slobodno, tako da po nekim ono kao slušni ovu pesmu, ono, svi su oduševljeni. Da. Za tu novu. Vidjet ćemo kako će da prođe. Znači, 24. nova pesma. 24. A si dobro prebroj 8.3. 24. Možda i 25. Ne znam. Ne, mislim u novoj 24. A to, a ja rekao pesam. Kako... Ne znam koliko ih imaš, mislim. Imam ih puno. A to. Izdao sam jedan album za inostranstvo, jedan za Bosnu i Hercegovinu. Ovi ostali su ovde i tako. Dobro, što bi rekla sad Maja? Ujko, hvala ti puno. Majo, pozdrav. Ljubimo te i volimo te.